Veljkoviću, vaši utisci sa ove prijateljske utakmice? Pa dobro, za nas je ova utakmica došla u pravom trenutku, zato što je Pirot jedna od najjačih ekipa tu kod nas u ovoj ligi i imamo priliku da vidimo šta smo za ove tri nedelje, koliko radimo, šta smo uradili na fizičkom i na nekom taktičkom planu. Protiv ovakvih ekipa ne može ništa se sakrije. Mislim da su i oni imali dobru proveru, da je utakmica... To tvrdi gospodin Lazarević. Da, mislim da mogu da budu, da može i kolega da bude zadovoljan i mi možemo da budemo zadovoljni. Mislim da je bila utakmica maltene takmičarska, dobra trka, ove ekipe, dosta šansi s obe strane. I što se nas tiče, u jednom smo periodu gde momci stvarno naporno rade, imaju naporan rad i mislim da im treba vremena da dođu do neke svežine, da to sve legne kako treba. Imamo dosta vremena do nama je prva takmičarska utakmica i nama i Radničkom šestog, to je neki četvrtfinale kupa, posle ulazimo i u prvenstvo. Mislim da do tada imamo vremena da sve do tera. Kažem da je dosta dobro to izgledalo danas, bez obzira što je ovo vreme malo pokvarilo taj prvi deo utakmice. Mi smo zadovoljni, mislim opet da i kolega može bude zadovoljan, da bi bila baš utakmica ono neko u prvoj ligaškom. Da, da. Hvala puno. Hvala. I sve najbolje. Hvala.